Mi smo do sada zamenili skoro trećinu vodovodne mreže. 120 km je dugačka mreža, dužina mreže u gradu, negde oko 40 km mreže je do sada zamenjeno. Procena je da negde oko 10% azbesta imamo još uvek. Kad kažem 10 km, tu spada donekle i dovodni vod od Krupca prema gradu, tako da je relativno mali udeo azbesta u našem gradu, uglavnom smo to uspeli do sada da zamenimo. Kada govorimo o azbestu, kažem, mnogi se plaše da li je to dobro da bude u sistemu ili nije, ali ja pre svega govorim o starosti tog materijala, da mi imamo problema zbog čestih parova. I naravno da nam je želja da to sve zamenimo, kao što smo evo sada i ovde uradili, kažem, ovde je bio azbest, evo sada vidite da idu polietilenske cevi, da ide zavarivanje, to je nova tehnologija i nova metoda u radu, tako da se nadam da ćemo za par godina potpuno eliminisati azbest iz naših radova.